Dobro, ovo je sada autizam spektrum test. 50 pitanja, pokušat ćemo da što brže odradimo, ali mislim da će ovo biti možda interesantnije. Pa da vidimo. Drugi kažu da pričam ili previše glasno ili previše tiho. Kažu mi da pričam previše tiho. Obično. Retko se brinem za nešto, ne. Ne, možda ovako. Brinem se uvek. Ne, zapravo možda ovako. Možda ne pokazujem, ali brinem se. Za sve živo. Nikad nisam bio dobar u sportu, netačno. Ne, ovako. Netačno. Svaki sport koji sam igrao, bio sam dobar. Makar dobar. Osjetljiv sam na zvuk. Može se reći. Smeta mi glasan zvuk. Ili kada ima više različitih zvukova u isto vrijeme. Naprimjer, ako ja pokušavam da gledam neki video i neko pored mene gleda neki drugi video, ja ne mogu da se fokusiram na svoj video zato što čujem taj video. Ne mogu kad je više zvukova. Mislim, to je to. Very sensitive. Ajde, kazat ćemo ovako. I often rock myself. Često se mrdam u sedištu ili radim nešto s prstima. Da. Non stop krckam prste i svi mi non stop govore kao zašto to radiš. Ne znam, ono će da trešće ti se ruke kad porasteš, što nije naučno dokazano. Ali meni je lakše nekad. Ili krckam vrat. Da mi bude lakše. Kad sam bio dete, često sam ponavljao reči ili fraze koje su mi rečene. To je tačno. Ponavljao sam da, kao prvo, da mogu da razumem šta mi je rečeno i da ih zapamtim. I to i dan danas radim, ne kao dete. Neko mi kaže nešto i ja ponovim samo poslednjih par reči. Ne znam, imam tako neki impuls da to ponovim. Ne volim da idem na glasna mesta kao što su tržni centri, prodavnice i... Sad. U tržne centre ne prezirem da idem u tržne centre. Prodavnice nije da volim, ali nije da mi smeta. Ajde kažemo da ne volim. Ne volim da idem u prodavnicu. Ali amusement park, sad, to je druga priča. Ajde stavit ćemo ovako. Mada, ako je velika gužva, to odmah mi je odbojno. Možda do sada, svaki put kada sam bio, nije bila tolika gužva, pa mi nije bilo, nije bio problem, ali ako je velika gužva, onda mi je odbojno. Stavit ćemo ovako. Često se osjećam nesrećno više dana nego... Pa, može se reći. Ne znam nikako da ovo kvantifikujem. Samo može se reći. Ne volim da pričam s ljudima koje ne poznajem. Tačno. Mante me. Često nosim predmet u tašni ili novčaniku koji mi... koji me čini bezbednim ili mi izaziva komfort i tako to. Pa znaš kako, taj predmet za mene je moj telefon. Ako imam svoj telefon pored sebe, onda se osjećam bezbedno zato što, lupam, negde se izgubim, imam Google mape. Ili nađem se negde i ne znam što da radim, mogu nekog da pozovem. Tako da dokle god imam svoj telefon pored sebe, osjećam se kao da ću kroz bilo koju situaciju moći da prođem. Tako da može se reći. Ono što sam pričao. Kada pričam sa nekim, gledam u zid ili u patike ili negde, a samo da ne gledam njih u oči. Da, obavezno. Ne gledam u oči, nikad. Izbjegavam kontakt očima, da.
Aha, derem se na ljude, mislim, ja ne bih rekao da se derem, ja povišavam ton, ali ajde. Svi bi rekli da se derem. Na žurkama ili društvenim okupljanjima stojim u ćošku ili uza zid. Uvek. Uvek. Pričam sa prijateljima na žurkama na isti način kako bi pričao sa kolegama. S ovim se ne slažem. Čekaj. Ne, aha, okej. Ne. Sa kolegama pričam malo formalnije, a sa prijateljima se zezamo se, doslovno. Stavit ćemo ovako. Zato što se nekad zezam i sa kolegama. Ali nije isto, nije isti odnos. Uživam u žurkama. Ne. Često sam u istom neutralnom ili, kako bih rekao, monotonom, ili kako bih rekao, raspoloženju. Može se reći. Nije almost always, ali često. Stoga moj avatar tako kako izgleda. Ljudi su mi rekli da imam problem sa besom. Možda kad sam bio mlađi, ali sada ne. Kažu mi da se derem kada sam besan, ali ne da imam problem s besom, zato što ne nerviram se na bilo šta. Tako da reći ću ovako. Često imam kompulsivne misli da sam povređen ili da mi se loše stvari dešavaju na specifičan način. Meni se često dešava da zamišljam sebe, ali da nesvesno razmišljam da sam u tuči. Ili to, ili kako bi se ja nosio sa nekom lošom situacijom, da se sada nešto loše desi u mom životu, ne daj Bože neko strada, kako bi se ja nosio s tim, kako bi reagovao. Tako da stavit ću ovo agree. Prikupljam dosta činjenica na temu koja me interesuje. Da. Čak i kada obraćam pažnju na konverzaciju, ne gledam u oči. Pa ovo već sam rekao na 6 različitih načina. Da, nikad ne gledam u oči ljudi s kojima pričam. Kada se naljutim, smirim se brže od ostalih ljudi. Ovo bih rekao da je tačno, ali sporedim se samo sa ljudima koje poznajem. Možda smo svi mi za normalne ljude se jako sporo smirujemo, ali ja se mnogo brže smirujem od ljudi koje poznajem. Teško mi je da sedim bez da se pomeram, tačno. Nove društvene situacije me čine anksioznim, tačno. Često se udaram u stvari ili saplićem na svoje noge. Ne saplićem se na svoje noge, dešava mi se da mi se papuča iskrivi i da se na to sapletem, ili da udaram u ram od vrata. Redovno udaram ramenom u ram od vrata. Tako da. Preferiram da radim stvari sam više nego sa ostalima. Pa zavisi šta je u pitanju. Često da, ali nekad mi treba makar neko da sa nekim prolazim kroz to. Kao dete stavljao sam pritisak na prednji deo stopala kad sam hodao. Pa zar ne treba tako da hodamo? Kako hodamo? Prsti? Mislim da. Aj stavit ćemo ovako. Ljudi mi kažu da sam nepristojan u konverzacijama, čak i ako mislim da, to mi se dešava. Ja sam doslovno morao da promenim način pisanja poruka, zato što su mi svi govorili da delujem ljuto. Morao sam da promenim način na koji sam slao
na koji sam sastavljao poruke. I sad mi se dešava da napišem normalan komentar i ljudi misle da sam ljut. Tako da, stavit ćemo agree, skroz. I dan danas se dešava. Teško mi je da razumem ljude kada kažu da se osjećaju srećno za nekog drugog. Može se reći. Može se reći. Ljudi su mi rekli da imam repetitivne kako bodily movements, da telo pomeram na repetitivan način. U kom smislu? Pa možda to što treskam nogu. Drmam nogu, krckam prste, ne znam šta još. Pa nisu mi ljudi toliko isticali koliko ja znam da to radi. Teško mi je da donesem odluku bez da me neko navodi. Tačno, tačno. Ne mogu da podnesem specifične zvuke. Zvuk ovog usisivača, bubnjeva, aha, dobro, glasni zvuci, neki koji su ono baš probijaju. Pa može se reći. Ljudi su mi rekli da imam, nije ovo građa, nego kako se to kaže? Da, ljudi mi govore da se grbim, ono, da namerno savijam kičmu više nego što bi trebalo, ali ja imam kifozu, tako da šta da radim? Može, agree. Get temper... Iznerviram se toliko da ostali ne mogu da mi se obrate uopšte. Ne, to se ne dešava. Nikad se ne iznerviram toliko da ne možeš da imaš konverzaciju sa mnom. I mogu da ti objasnim zašto sam nervozan. Uvek. Kada vidim balon, mislim da će da pukne. U specifičnim situacijama. Ako samo stoji, ne mislim da će pukne. Ali ako vidim da ga neko bacaka ili seda na njega ili tako nešto pritiska, onda mislim da će pukne. Može ovako. Mrzim zvuk vatrometa, alarma za požar i groma, specifično. Vatromet me nervira. Pa i ovo, ajde, to je ono glasno. A grom, ne toliko. Reći ću agree zato što me nerviraju ljudi kako reaguju na grom, kao da nije sasvim prirodna pojava. Šta? I'm often beset. Šta ovo znači? Mislim da znam što znači. Često me obuzimaju osjećanje tuge. Ne često. Ne često. Ostavit ćemo na sredini zapravo. Osjećam se iritirano ili ljuto kada treba da manevrišem kroz nije nesigurne, ali kao situacije. Da. Opsednut sam nizovima brojeva. Datumi ili... Pa ono što se dešava i svaki put kada idem gradom čitam sve tablice. I onda od toga sastavljam. Može ovako. Ajde, nek bude ovako. Mislim da svi sada u chatu rešavaju ovaj test, zato niko ništa ne priča. Kada sam daleko od kuće, to me plaši. Ne plaši me, ali mislim da gubim vreme ako nisam kod kuće. Mogu da kažem ovako. Plašim se da nisam produktivan ako sam dugo vremena van kuće. Rijetko doživljavam sreću ili radost. Ne.
kako bi, fraze kao što su ova Raining Cats and Dogs, feel like a million dollars are confusing to me. Ono što ja radim je, ako mi neko kaže neku izreku koja je ono kao nije realistična kao što je ova, neki idiom, nešto tog tipa, ja uvek počnem da ispitujem kako je to nastalo, zašto ljudi tako govore i tako to, i ono, nekad zbunim drugi ljude. I nije mi jasno zašto, tako da može. Ajde, ovako ću. Ljudi su mi rekli da mogu da budem opsednut svojim interesima, kad god pričam o YouTube-u. Ljudi su mi rekli da pričam kao robot. Ne samo da pričam kao robot, nego da živim kao robot. Doslovno su, nebitno, u jednom periodu mog života, kad smo se bavili muzikom, su kao govorili, moraš da uneseš emocije u pesmu, i onda su kao, ali ti to ne možeš, ti si robot. Doslovno je tako bilo. Pratim zadat raspored, što bolje, i izbegavam nepoznate stvari. Tako je. Ja sebi zadam kad šta radim, kako šta radim, i držim se toga. Tako mi je najlakše. Ljudi su mi rekli da šta? Strange noises, neke zvuke. Pa, zavisi šta, ustima ili, pošto krckam prstima, to možeš da kažeš da je repetativno. A reči van konteksta, jedino što mi pada na pamet je da često govorim i kako se zove i tako to, poštapalice. Ne znam da li se na to odnosi, stavit ćemo ovako, samo da gri. Sad, udaram ili uništavam stvari kada sam ljut ili stresiran. Udaram da, ali to su obično, na primjer, udarim u jastuk ili tako nešto, nešto što znam da neću polomiti. Nikada nisam polomio stvari kad sam bio besan. Nikada mi se nije desilo da sam polomio nešto iz besa. Ali desi mi se, ne znam, da udarim recimo ili u nešto što znam da neće se polomi, tipa zid ili tako nešto, u ram od vrata, nešto što je čvrsto, pa lupim onako otvorenom šakom kao da ga ošamarim, ono kao, ili možda čak i u svoju ruku. Ili reći ćemo ovako, mada hit or destroy. Reći ćemo ovako. Imam rutine i navike koje moram da pratim, tako je. Kada gledam film, ne gledam u oči glumaca, pa mislim zato što čitam prevod. Aj, stavit ćemo ovako. Šta? Stresno je da održavam kontakt očima. Da. Finish. Da vidimo. Your autism spectrum symptoms are high. Da vidimo. Fiksacije. Ogromno. Abnormal flat speech. Skoro pa najviše. Noise sensitivity. Skoro pa najviše. Social difficulty. Skoro pa najviše. Anxiety. Maltene na kraju. Abnormal posture. Ok, dobro, mislim nije ok, dosta veliko. Poor eye contact, da. Tics and fidgets, ogromno. Aggression, jako malo, to je dobro, to mi se sviđa. I depression na sredini. Dobro, eto. Znači, imam tizam. Dobro.